возраст, Сима, люди. Тога нас не било. Настанемо са ситуационним стартовањима. Мамо да покријемо већину територија где се може наћи жена вашег живота. Тако да ово пута се налазимо на броду. Неким чудом пошли сте на екскурзију, на мору сте и уплатили сте неку екскурзијцу и нашли сте на броду, како сада прећи девојци. Кажете овако, «Ćao, ćao, možda nismo sad u baru, ali imaš vremena da se posvetiš mornaru. Mislim da ja moram da startujem ovde gde je brod. Fališ mi kao prijemni bod. Mogu tebe da vidim spremnom da si prošla kod mene na prijemnom. Mislim da je ovo danak da idemo na sastanak. Ovo imamo freestyle.